Juče ste snimali još jednu pesmu tamo u tvom kraju ili u našem kraju. Jeste, u našem vidim kraju. Slavinsko grlo. Jeste, Slavinsko grlo i Tupavica. Da, ovaj, i na Tupavici se bilo, bravo. Jeste, jeste. Oni su oduševljeni našim da. Krajem. Ja kažem, čekajte, sledeći put da vas vodim na Daj mi ovo da ti ne smeta, ja ću održati. Sledeći put idemo u kanjon Jerme da vidite šta je lepota. Tako da, ovaj... Neka se nadahnu. A da. To je pesma? To je pesma, zove se Bog je ljubav. Peva je Marina Ugrinović, ona je poznata ovaj, pevačica tih pesama, a i kompozitor je, pa je i neku moju pesmu uzela da proba ona da komponuje, tako da neću ništa o tome za sada. Prava si riznica postala čoveča, da. Dopala joj se jedna pesma iz knjige i zamolila me da li ona može da proba da komponuje, kažem naravno, samo knjiga je otvorena, samo izvolite, šta god. Tanja, samo naprosto. Hvala puno, da. Hvala puno. Bez ljubavi. Neka Pirot živi, neka se za Pirot čuje. Tako što je. Dalje, da. Što dalje, potrudit ću.